šampionski, kao što je Crvena zvezda šampionska ekipa. Da slavi nove godišnjice u Crvenoj zvezdi. Ti njegovi centar šutevi, ta naša saradnja, ja sam bio klinac 17 godina, sam ušao u prvi tim onda u Crvenu zvezdu i onda je Džaja svojom levom nogom, svojim tim, svojim loptom, centar šutem, ja sam imao taj kvalitet da sam dao dosta golova i imao sam taj osjećaj da dajem golove glavom. Dan danas mu kažem, Džaja, mene boli glava, dan danas zbog tebe, zbog tih lopti, ta su bili loptone petice na velike. Ali mislim da jako je dobro bilo vreme, ono vreme kad smo igli zajedno. Tako da je lepa osjećajnost ostala. Pa da dugo poživi. Zajedno smo, znate sami, osvojili titulu, bili smo na krovu sveta uz njegovu ogromnu pomoć. Jedna legenda, zvezdino dete, ostaje do kraja veran zvezdi i ovakvim trenucima treba uveličati to što je on ostavio u zvezdi i šta je dao zvezdi i zvezda njemu. Prvo to treba doživeti i treba provesti toko drugog perioda. On je jedan od retkih ljudi koji je toliko proveo u Crvenoj zvezdi. I zato i zaslužuje sve ove pohvale i sve ove rezultate što je dao zvezdi i reprezentaciji i srpskom fudbalu i hvala mu na to. A hvala mu i ono što je nama pomogao dok smo zajedno osvajali Ligu šampiona. Moram da priznam da je bilo mnogo lepo, da je mnogo lepo smišljeno, organizovano i šta da kažem, za ovih 60 godina bilo je dosta materijala da je nešto moglo da se napravi. Ja sam zahvalan svim ljudima u Crvenoj zvezdi koji su omogućili meni jedno ovako veče, publici koja je bila prisutna ovde u Narodnom pozorištu, svi oni koji su došli od Patrijarha do ovih izjava od igrača sa kojima sam igrao, zaista sam im veoma zahvalan. I šta da kažem, ponosan sam, ali ja sam iz jednog drugog razloga ponosan. Ponosan sam jer sam igrao u klubu čiji sam navijač bio. Naravno da ni u snu mi nije padalo da mogu imati takvu karijeru. Ali eto, mislim da je i moj učinak takav i da sam ja doprineo tome jer uvek sam želeo, nikad se nisam zadovoljavao sa nekim malim stvarima, uvek sam želeo puno, uvek sam želeo više. Sad, da li je to uvek dobro bilo za sve ili nije, to je na onima koji su me gledali. Uglavnom, ja za sebe sigurno mogu da kažem. Mnogo sam sretan što sam se rodio i što sam igrao u Crvenoj zvezdi. Zvezdi hvala za sve što je učinila za mene. Zvezda je uvek iznad svih nas, a mi koji smo igrali, I ne samo Dragan Džajić, nego i ostali igrači koji su proneli slavu Crvene zvezde zaslužuju veliko poštovanje. Zaista nisam znao scenarij, uopšte nisam ni hteo da se interesujem. Rekli su mi da idu po svetu i da traže, ali lepo je čuti sve od ovih igrača sa kojima sam igrao, protiv kojih sam igrao, ovih igrača koji igraju u inostranstvu, jer ipak ne treba zaboraviti da sam ja već 78. godine prestao da igram fudbal, radio sam u druge poslove, ali eto, lepo je čuti sve te reči koje su mi uputili.